Gospodine Robinson, šta ja smatram ili ne, u ovom trenutku čak nije ni bitno, ali razlika između 1. avgusta i februara 1991. godine je očigledno vremenska diskrepanca od 6 meseci. Ja ne znam na kakav zločinački poduhvat misli gospodin Najić, da li od 1. avgusta ili od februara 1991. godine. Kako da pitam gospodina Šešelja u vezi s tim? Meni je to jasno, gospodine Milošević. Od 1. februara 1991. ja sam sam bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata, sam sa sobom sam se udružio, a posle 6 meseci ste mi se i vi ostali priključili. Ja sam to odmah shvatio. Dobro, gospodine Šešelj, vi ste tu pomogli gospodinu Najiću veoma mnogo. Meni je vrlo drago da vi tako dobro sarađujete sa gospodinom Najićem. Ja ću da nastavim s ovim pitanjima. Gospodine Šešelj, udružio, a posle 6 meseci ste mi se i vi ostali priključili. Ja sam to odmah shvatio. Dobro, gospodine Šešelj, vi ste... Gospodine Robinson, šta ja smatram ili ne, u ovom trenutku čak nije ni bitno, ali razlika između 1. avgusta i februara 1991. godine je očigledno vremenska diskrepanca od 6 meseci. Ja ne znam na kakav zločinački poduhvat misli gospodin Najić, da li od 1. avgusta ili od februara 1991. godine. Kako da pitam gospodina Šešelja u vezi s tim? Meni je to jasno, gospodine Milošević. Od 1. februara 1991. ja sam sam bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata, sam sa sobom sam se